Dobih od prijatelja jedan video klip sa izveštajem iz Kine, da je počelo već čipovanje, ugradnja bar koda, praćenje preko mobilnih mreža i tako. Neki se slažu sa tim. Slažu se zbog toga što ne mogu da uđu u prodavnice, ne mogu da u banku da uđu ako nemaju bar kod i ako nemaju taj izveštaj o zdravlju i šta ja znam. Kod nas će do toga da dođe, ako dozvolim. Prvo i prvo, sistem je kriv. Sistem treba da se sruši da ne bi do toga došlo. Jer sistem nameće kroz zakone, izmišljene zakone. Zato i ovoj lažnoj skupštini koja ne postoji, su ušli pederi, lezbače, debili, raznorazni, devijantni, mentalno devijantne osobe, a i duhovne i moralne nakaze. Krivi smo mi. Nismo podržali legalno izabranu skupštinu od naroda 16. juna. I postoji prava skupština. Ne znam da li postoji vlada, ali postoji prava skupština. Toj skupštini mi svi treba da damo podršku svoju, bezuslovnu podršku. A mi šta radimo? Čekamo. Šta čekamo? Na koga čekamo? Čekamo da nam se desi isto to što se desilo i u Kini. A sistem nameće, kažnjava ljude, ako a oni svi jadnici zbog nekog materijalnog, neke dobiti, moraju da ispoštuju te zakone, gazda ih ucenjuje i moraju da se povinuju, kao i državne institucije što moraju da se povinuju. A sve to zbog toga što niko nije poslušao i otišao na selo da napravi nešto, mahom i hrana po sredi. Da su nešto napravili, zasadili na selu, bilo gde, imali bi šta da jedu, ne bi niko mogao da ih ucenjuje, baš ih briga onda da ulaze u prodavnice, u institucije, ne interesuje ih ni za institucije. A zamislite samo to što kažu da će deca da nose maske. Pa da li ste vi normalni? Vi ste najveći krivci, mislite samo o svojoj guzici. Nije vas briga za potomke. A potomci trebaju da vam budu najbitniji. E, alo, osvestite se, krajnje je vreme. Otrgnite se. Izađite iz tih zabluda. Pa moje maloj unuki da neko stavi masku, dete to 6 godina, pa ste vi normalni, možda zamislite, zamislite svoje dete, unuče. Ja ne mogu da vas shvatim. Ne mogu da shvatim koliki ste debili. Vi jedva dišete pod maskama. Šta mislite, dete, ono razigrano, veselo? Pa šta hoćete, da im uskratite sve? A ovamo kukate, zašto abortiraju? Pa bolje onda da se nisu rodili. Vi ste hrišćani, protiv abortusa, protiv ono... Vi ste licemeri najobičniji. Najobičnija govna. Ako dopustite da vas čipuju, neka čipuju vas. Ali nemojte da dopustite decu da maltretiraju i uništavaju. Zbog njih se ustanite. Zbog potomaka. Ovaj sistem mora da padne. Ovde od nas, Srba, sve zavisi. Mi se pitamo za ceo svet, za opstanak čovečanstva. I ako ova kriminalna družina, debilna, što je na vlasti, bude uspela da nametne većini ovde, ceo svet propada. Ali neće, dokle god nas ima, ne mogu nam ništa. Ja sam rekao, makar jedan Srbin, da se bori, ništa nam ne mogu. A ja ću da se borim ako vi nećete. Ja neću da dozvolim da mene neko čipuje, ni moje potomke, a ni moje prijatelje. Ali potrebna je i vaša pomoć. Nemojte da očekujete da će sve neko drugi za vas da uradi. Neće. Pitam se gde su ti pošteni policajci, ti pošteni vojnici. Šta oni čekaju?
policijski sindikat izdaje neka saopštenja. Ma ko te pita za saopštenje? Svi treba složno da se ujedinimo i da izađemo na proteste. Jer oni stvarno planiraju 31. augusta da nas zatvore. Ja nikada nisam bio rob. Moje ime dovoljno govori. Ja volim slobodu i to apsolutnu slobodu. Možete vi da se slažete ili da se ne slažete, ali to je vaš problem. Ali ja hoću da vi progledate, da otvorite konačno oči. Imate kome da se obratite, imate tu legalnu skupštinu koja je izabrana ispred skupštine 16. juna. Obratite se. Što se vas više obrati, što bude izašla na protest ako vas oni pozovu, pridružite se. 100.000 je sasvim dovoljno da počnu da nas priznaju sve države u svetu. I onda Vučić i njegovi ne postoje. Dozovite se malo pameti. Rekao sam, ako ne mislite o potomcima, bolje da ne živite. Eto ja tako. U ime oca i majke i sina, oslobođeni i slobodni. Bog čuva Srbiju, Srbi vole Boga. Pomozi Bogu, Bog ti pomogao.